Ja sam zapravo kao klinka zamišljala i priželjkivala da budem glumica, samo sam bila jako sramežljivo dijete. Slavonsko ti svako srce glasno količe. Kada nešto zaista želiš, on ti se na kraju nekako i taj san i ostvari, pa ja sam presretna, naravno da sam presretna i velika je stvar kada te tako jedna kulturna elita prihvati i zapravo baš tebe poželi u nekoj svojoj ulozi. Znaju moji agenti najbolje, moja agentica mi se često čudi, kaže kao Isuse, ti si toliko i talentirana i inteligentna i sve, a ti stalno imaš neki grč, stalno imaš neke komplekse, neku nesigurnost. To možda neko samopouzdanje koje ljudi vide na van nije realno i nije zaista tako u privatnom životu, tako da često nastupam. Pa dobro, interesantno. Pa zašto da ne? To je Nives. Ništa više. Velika je sada naša sreća.